U okolnostima koje su znatno različite od onih na koje smo navikli, dolazi do raznih poteškoća. Kada smo prinuđeni da boravimo 24 sata u zatvorenom prostoru, javljaju se razne tegobe. Najčešće ne prepoznajemo da nam naša psiha šalje određene poruke, a ono što se dešava unutar nas često se manifestuje na potpuno drugačiji način. Pa ovako, ja mogu da kažem da odrasli i deca ne mogu uvek da se baš najbolje nose sa svojim emocijama. Neretko pribegavaju somatizaciji, odnosno da putem našeg tela pokazuju kako se oni osjećaju. Ta somatizacija u stvari predstavlja transformaciju neprijatnih osjećanja kroz fizičke smetnje koje u tom trenutku osoba lakše podnosi. Da li se u ovakvim okolnostima zapravo i povećava negde anksioznost, ili možda ljudi koji su depresivni, možda im se ta depresija pogoršava u stanju izolacije? Uopšte poznato nam je da ljudi koji su anksiozni ili depresivni nisu baš ni toliko voljni da izlaze napolje, ali čak i njima ovakva vrsta prinudne izolacije predstavlja problem. Kako se to dalje manifestuje? Šta posle? Šta kada se završi ovo? Pa to kad se sve bude završilo, tada ćemo da vidimo. Tada tek nas psihijatre očekuje jedan veliki rad, jedan rad u rudniku. Tek tada, znate kako, sada je ova jedna kriza. Znači, kriza nije bolest. Kriza je jedno stanje gde mi ne znamo šta nas očekuje, dokle će to da traje, kako će po nas da se odvije, da li će biti nekih posledica. Plašimo se za naše najbliže, plašimo se za sebe, na kraju krajeva, znate. Tako da tek će za nas posla biti. I to nije problem. Bitno je sada da usmjerimo svu našu pažnju, energiju i znanje, da u ovom trenutku pomognemo pacijentima i svim ostalim, svoj ostaloj populaciji u gradu našem Zrenjaninu. Postoje mnogobrojni telefoni, postoje mnogobrojne, da kažemo sad, neke platforme da ljudi mogu da podrže pomoć, ali tu se isto krije zamka. Ko će tu pomoć da pruži, ko će tu pomoć da da? Kako da vam kažem, da negde shvatimo dosta ozbiljno da današnja situacija može da kao najbolji lek ponudi razgovor. Jer na taj način ćemo da pomognemo i deci i odraslima. Za početak da ih slušamo. Kako mi da prepoznamo u nama, u ovim okolnostima koje su iščašene u ovom predavnom, šta ne? I da ne krivimo okolnosti, nego da ovo iskoristimo za svojevrsnu introspekciju. Kako doći do toga? Kako pomoći sami sebi, pa onda i ukućenosti? Znate, celokupna ova situacija u neku ruku donela je probleme, donela je otvorila je puno pitanja, puno nepoznanica, a sa druge strane možda nas je malo ova situacija i naterala da se okrenemo sami sebi, da se okrenemo svojim porodicama i da počnemo da vidimo šta je ono što u nama ima, što vredi, što treba negovati, šta su to moje želje, koje su to moje neke ambicije i kako bih sad u ovoj situaciji mogla da se maksimalno ja promenim i na taj način, znači svako da počne od sebe da se malo menja. Znate, i deca i odrasli su skloni da kopiraju nas, da kažem, ajde, koji smo stabilni, koji smo tu, koji smo nosioci ovog, sad da kažemo, trenutka svih problema. Znači, ako sam ja u svojoj porodici nosioc, ja ću se truditi da budem i, da kažemo, razumna, da budem smirena, jer ako sam ja takva, i deca će moje biti takva. Šta se dešava jednoj prosječnoj zdravoj osobi u glavi u ovim situacijama? Da li joj se dešava strah od nepoznatog, ili joj se dešava taj neki strah od smrti sa kojim svi živimo od kada se formiramo kao ličnost? Znate kako, ja mislim da je ovde najveći strah od toga što ne kontrolišemo situaciju.
Znate, da je to negde, ali svaki strah može biti racionalan i iracionalan. Znate, normalno je da smo mi poslednjih mesec dana intenzivno, da kažemo, suočeni sa brojkama, sa podacima, o broju obolelih, o broju preminulih, o Italiji, o Španiji, da nam se ne desi taj scenario. Negde je to više da nas negde upozori, budite opažljivi, budite obazrivi. Kako? Mi odrasli, pa ih shvatamo negde. Kako se, kako deci objasniti? Deci su sada potpuno izmešteni, oni ne mogu ni da shvate šta je ta korona, zašto sad više ne idem u školu, što ne smiju drugari da ne dolaze, pa da slave rođendane kod kuće. Kako njima na neki način objasniti, a da ih ne prepadnemo, da ih ne isfrustriramo, da se ne povuku u sebe, da ne žive u strahu? Da li ista pravila koja važe za nas odrasle, važe i za klince koji su uzrasta 7, 10, 15 godina, i tinejdžeri su vrlo krhki sad u ovom periodu? Da, oni su posebno. Pa da vam kažem, znači ne treba lagati nikoga. Ne treba lagati ni stare, ne treba lagati ni decu, a ni nas odrasle. Znači, pokušati da svakom nivou prići sa jednom određenom dozom razumljivosti. Znači, deci objasniti da je to trenutno neka situacija, da prosto moramo da više peremo ruke, da moramo da se više prosto pridržavamo, jer su tako u drugim zemljama sa drugom decom, i nekako njima prežiti ovu situaciju. Starima isto tako. Ja ne znam gde je veći strah. Da li kod dece ili kod starih. Deca se rađaju bez straha i deca nemaju strah, sem ako im taj strah ne serviramo. Ako stalno tu svoju anksioznost i tu svoju nesigurnost glasno prenosimo, oni nas kopiraju. Prvo od početka čitave ove fame koje je krenulo u Kini pa se dalje transformovalo na Evropu, i onda smo mi imali, prosto možemo da ispratimo putem Facebooka, Instagrama i ostalih društvenih mreža, menjanje kolektivne svesti. Prvo smo imali baš nas briga, jeste to strašno, ali daleko su. Onda kada je stiglo kod nas, imali smo moment potpune solidarnosti jedni sa drugim. Pa je tu isplivala i neka neverovatna humanost. Pa sada već kako situacija odmiče, sada već mi negde i krivimo penzionere što pokušavaju nekada da prekrše tu meru. Zašto nam se menja to ako smo mi u startu osetili onu najiskreniju solidarnost i najiskreniju potrebu da pomognemo nekome? Zašto sada, nakon mesec dana, tražimo krivice? Pa znate kako, ljudi su se umorili. Negde, svaka, kada se desi zemlja, uzmemo jednu elementarnu nepogodu, zemljotres. Prvo je stanje šoka. Šta se dogodilo, koliko je ljudi sradalo, onda počinje to materijalna šteta. Treća stvar je, svi skupljamo, jel tako, novac da za tu solidarnost i tako dalje. Kako vreme odmiče, tako se ta neka, što vi kažete, empatija prema tim ljudima ili tom događaju smanjuje. Znači, dolazi do reorganizacije, do sređivanja svega ostalog, e tako je i ovde. Znate, prva stvar je ta, da kažemo, taj šokno stanje, aha, pojavila se korona kod nas u zemlji Srbiji. Što je bilo sasvim logično da će se pojaviti, da nas neće zaobići pored svih naših mera predostrožnosti, zato što je danas migracija ljudi jako velika. Znate, koliko letova tokom dana ima, koliko ljudi izašlo iz zemlje, koliko je ušlo, to je ono što je nama donelo koronu. Znači, ne zato što mi nismo bili dobri, što se mi nismo pridržavali, to negde moramo da znamo, da nismo mi krivi za ovu situaciju, da ne prebacujemo krivicu jedni na druge, nego da to prihvatimo kao izazov i da se sa time sada borimo. Da sprečimo štetu, da bude veća, ma koliko je sada već šteta napravljena. Izgubili su ljudski životi. Ali to je negde cena svega ovoga. Mi smo prvi put se susreli sa ovakvom jednom situacijom. Pazite, postojali su i druge stvari, postojale su i druge epidemije, španska groznica, postojala je kolera, postojale su i druge bolesti, ali mi nismo živjeli u to vreme. I mi to shvatamo kao neki istorijski podatak. A ovo su sada činjenice. Ovo je sada ono što se moglo samo zamisliti u maštu ili u nekom filmu. Prebrodit ćemo ovo.
Znači, jako je bitno da budemo pozitivni, da mislimo pozitivno, da sa svakim danom koji svani, koji ugledamo, kažemo, ovo je još jedan dan koji ću da pobedim. Ovo je još jedan dan gde ću ja moći sa svojom porodicom, sa svojim decom, evo na poslu, da izguramo. Težak je, ali izdržat ćemo. Čovek ima mnogo više, da vam kažem, snage i mnogo više energije nego što to može da zamisli. Pa znate koliko možemo bez vode, pa koliko možemo bez hrane, pa svega ostaloga. Čovjek je izdržljiv. I ono što je bitno da se mi adaptiramo na novonastalu situaciju. Mi sad moramo da samo te svoje fokuse preorijentišemo na nešto drugo. Ja bih rekla, razgovor je najbolji lek. Budimo dobri da saslušamo okolinu, a budemo dobri i da ispričamo svoju priču. Jer to je vrsta samopomoći. To je ono što ne košta ništa. To je ono što imamo i po čemu se razlikujemo od životinja, da smo razumna bića, svesna bića, koja govorom možemo da ispoljimo svoje osjećanja, svoje tegobe, pa i svoje neke pozitivne neke emocije. Znate, danas, u današnjem danu se verovatno rađa i neka ljubav. Znate, znači, nije samo sve, danas se rađa neki život, rađaju se neka nova deca koja će ovo samo pamtiti, ah, bila je ta korona. Rađala su se deci 99. godine, kada je bilo ono nesretno bombardovanje. Ali tada su bile bombe, a sada je neprijatelj nevidljiv, ne znamo od čega se plašimo i ne znamo gde ta opasnost u pravom trenutku vreba, ali možda ćemo mi svojom voljom, snagom i energijom uspeti da najbezbolnije prevaziđemo ovu krizu. Razgovorom se može dosta toga rešiti, zato se u ovim okolnostima okrenite onima koje volite i kažite im nešto lepo. Ne opterećujte psihu ružnim stvarima i radujte se svakom novom danu. Poruka je doktorke Vesele Jašin Laletin.